Gledajte, N1, dobroveče. Bez ozbiljne infrastrukture teško je zamisliti bilo kakav ozbiljan privredni napredak, kao i regionalni razvoj. Srpski vozovi trenutno se u proseku kreću brzinom od 42 km na sat, a ni na mnogim regionalnim putevima, zbog stanja u kom se nalaze, brzine nisu mnogo veće. Sa autoputevima stvari stoje malo bolje. Kojom brzinom se kreću stvari u ovom polju? Zašto ozakonjenje objekata ne ide ni blizu brzinom koja je željena, kao ko u Srbiji sme, a ko ne sme da gradi bez građevinske dozvole, da li će predstojeći izbori usporiti ovu vladu? To su samo neka od pitanja za moju večerašnju sagovornicu, gošća presinga, potpredsjednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, Zorana Mihajlović. Dobroveče, hvala vam tome što ste našli vremena da govorite za gledalce televizije. Nemam puno tema ima i ovo današnji dan je bio dosta zanimljiv. Sergej Lavrov boravi u Beogradu dva dana. Je li ima nešto na dnevnom redu što je iz vašeg resora u tim međudržavnim ugovorima ili onome što će biti tema razgovora? Ono što je bilo iz resora koje ja vodim jeste u stvari produženje takozvanog ruskog kredita u železnici. To je već završen posao. Prošle nedelje je vlada usvojila. Ja sam to uputila ruskom ministru finansija i Srbija ima produžen ruski kredit do 2021. godine. Za nas vrlo važno, zato što smo mi iz ruskog kredita već do sada modernizovali 120 km železničke mreže. To naravno ni u pola nije dovoljno koliko treba da bude. Ide se 100 km, 110 km na sat na tim deonicama i to je ono što ćemo jednim delom iz tog ruskog kredita će se finansirati modernizacija pruge Beograd-Budimpešta. Dobro, to nam je posebna tema. Ovo je bio pitanje vezano za ruskog ministra spoljnih poslova. Sutra idete u Sarajevo. To je opet skopčano sa nekom konferencijom, koliko sam vas razumeo, i opet sa nekom mogućnošću i perspektivom autoputa Beograd-Sarajevo? Pa, pored toga što ću učestvati na jednoj konferenciji Centralne evropske zemalja, ono što je važno, ja ću imati sastanak sa ministrom saobraćaja i komunikacija Ismirom Juskom iz Federacije Bosne i Hercegovine. Glavna tema jeste upravo autoput između Beograda i Sarajeva. Počet ćemo razgovore. Postoje određeni investitori sa, ono što mi za sad znamo, su turski investitori koji su zainteresovani da ulažu u jedan takav autoput. Da vam kažem nešto, regionalno povezivanje je toliko važno za nas. Srbija koja ima zaista poziciju koja je geostrateški toliko bitna za nas i svaka vrsta povezivanja sa regionom znak da smo politički stabilni. Na kraju krajeva da je ceo region politički stabilan. Tako da ćemo početi razgovore pa ćemo da vidimo kako će to da izgleda dalje. Evo, dostanemo još minut dva u Bosni i Hercegovini. Bili ste neki dan u Srebrenici. Znamo da je vlada opredelila 5 miliona evra za tu opštinu u Republici Srpskoj, 2 miliona u kešu i 3 miliona u projektima. U kojoj fazi je taj projekat? Vi ste, bilo rečeno da ste proveravali gde će biti obdanište, ali obdanište je samo jedan. Vrlo važan i vrlo veliki infrastrukturni projekat. Bila sam prvi put u Srebrenici i prošla sam nekako, prvi put sam ušla u Srebrenicu i prošla sam nekako, znate, jedna i druga groblja. I mislim da je bila ispravna odluka Vlade Republike Srbije da doniramo 2 miliona, kao što ste rekli, u gotovini, 3 miliona kroz infrastrukturne projekte koji ne podrazumevaju samo obdanište koje ste vi pomenuli, nego i određene proizvodne hale, put koji mora da se radi u Srebrenici, to je jedna glavna ulica. Utisak moj je bio da toliko toga treba da se uloži u Srebrenici da bi ona mogla normalno da funkcioniše, da bi mogla normalno da se živi. Obdanište, dakle, prethodna vlast, prethodni načelnik, oni su u svojoj skupštini Srebrenici izdvojili, izabrali projekte. Mi se nijednog trenutka kao vlada Srbije nismo u to mešali. Ono što su oni izabrali, mi smo pomogli i zajedno sa UNDP-em krenuli u upravljanje projekata. Ono što građani Srebrenice sad znaju jeste gde će se graditi obdanište. 1. aprila počinju najkasnije radovi. Takođe, ulica koja će se raditi, završavaju se projekti. Rekla bih da smo malo kasnili neko vreme, više mislim da je to bilo u trenutku zbog izbora u Srebrenici, ali mi ćemo sledeće godine sigurno imati dva bitna infrastrukturna projekta u Srebrenici. A ko će izvoditi te radove? Sve na javnom pozivu. Dakle, sve što se radi i od projekta... Koje organizuje opština? Da, opština zajedno sa UNDP-em. Ne sama opština, ni u jednom trenutku, nego imaju ugovor sa UNDP-em, upravo zbog toga što opština nema kapacitet
da sama sprovede tako vrlo važne projekte. To su ipak 3 miliona evra koje mi sada treba da ponudimo i da dobijemo posao. Imate li Vlada Srbije neku kontrolu nad tim projektom? Pa mi smo tu više da pomognemo, da budem iskrena. Naravno da ćemo da dobijemo izveštaj na svaka 3 meseca šta se to radi u Srebrenici. Na osnovu toga prebacujemo novac. Mi smo do sada prebacili najveći deo novca do kraja godine tako što dobijemo izveštaj iz Srebrenice na svaka 3 meseca. Mislim da za sada to ide u dobrom smeru. Novi predsjednik opštine. Ono sam teo da spitam, i vi ste prvi put bili, sad ste rekli, u Srebrenici. Kako je, ovo je možda pre svega pitanje za njega, ali moram i vas da pitam za utisak. Da li je on kao predsjednik opštine svestan prosto posebnog senzibiliteta te pozicije na koje se nalazi i u kakvim relacijama je sa bivšim predsjednikom opštine? Pa mi smo imali sastanak, pre zvaničnog dela sastanka, smo imali on i ja sastanak. I on je jedan, pre svega, mladi načelnik Srebrenice koji u svom timu, pošto smo posle toga imali zajednički sastanak sa svim ljudima, ima jedan šaroliki tim, upravo tako kako ste vi rekli, jedan senzibilan tim koji mora da osjeća jedan i drugi pogled. Ali ono što je svima zajedničko, ono što je moj utisak, ono što je svima zajedničko jeste da se izgrade infrastrukturni projekti, da se zadrže ti ljudi koji žive u Srebrenici. Tu ja sam imala, posle toga sam videla jednu grupu mladih ljudi, to je četvrta godina srednje škole, sa njima sam se videla, oni treba tu da ostanu da žive. Dakle, njima treba se stvoriti uslovi da tu ostanu. I moj utisak je da mi možemo tamo da uradimo mnogo toga. Nije prijatno kada uđete i kada vidite da tu postoji jedna ulica, da tu fali asfalt, da postoje lokalni putevi koji nisu rešeni. Mnogo toga je moguće uraditi, rekla bih, samo uz malo više dobre volje. Jeste se videli sa Ćamilom Durakovićem, možda? Ne, ne. Ja sam se videla samo sa načelnikom. Pa, moja poseta je bila oficijalna, dakle, ja sam pričala sa novim načelnikom koji je svoj 67% na poslednjim izborima i samo sam došla da praktično još jedan puta stavimo u raspored sada kada je formirana vlast u Srebrenici ono što će se u narednom periodu raditi. Dobro. Evo, malo čas ste pomenuli i ja sam, naravno, u najavi železnice. Znate kako, zide se jedan glamurozni, spektakularni deo Beograda, Beograd na vodi, a pola Beograda pritom nema kanalizaciju. Ja mislim da vi to dobro znate. Isto tako, uveliko se već sada priča o beogradskom metrou, a pritom na vozovi od Subotice do Novog Sada putuju po 3 sata. Ovo su, ako se ne varam, vaši podaci od 3200 km pruga. Samo na 200 km vozovi putuju preko 120 km na sat. Kako stoje stvari u vezi sa železnicom? Hoćemo li se ikada voziti pristojnom brzinom vozovima? Pa ako nastavimo da radimo ovom brzinom kao što smo radili poslednje godinu i po dana, jer pre godinu i po dana da smo se videli, ja bih vam rekla da svih 3200 km je prosječna brzina 40 km na sat i da nema ni jednog novog voza, ali za ovo vreme mi smo nabavili 27 vozova, što ruske proizvodnje i još drugih 12 Štedorove proizvodnje. Oni su sada već na svim relacijama po Srbiji. Mi jesmo modernizovali tih 200 km železnice. Oni idu i tamo gde mogu da idu samo 40, ako se ne varam, tako kažu putnici. Ne, njih stavljamo upravo tamo gde je izvršena modernizacija pruge. To je negde, imate Beograd Vršac, na primjer, potpuno nove vozove i pruga kojom se ide 110 do 120 km na sat. I ono što može odmah da se vidi za godinu dana od kada su stavljeni ti vozovi i od kada je modernizowana mreža, po otprilike negde oko 2 puta više ima putnika. Vi za isto vreme kao sa autobusom dolazite vozom, ali ovog puta dolazite u jednom čistom novom vozu i istom brzinom i za nižu cenu. Dakle, mi smo pokrenuli sve projekte koji postoje. Ja očekujem da negde u periodu maksimum za 4 godine mi možemo da kažemo da će svi važni železnički pravci u Srbiji biti modernizovani tako da se ide najmanjom brzinom od 110-120 km na sat. A vlada prosto zapustila bila železnicu poslednjih godina. Evo sad ste vi rekli da ste me pre godinu dana u ovo vreme pitali, ja bih vam rekla na svim prugama se ide 42, ne bi bilo ni onih 200. Ja bih vam onda rekao, a šta ste uradili sa kreditom od 800 miliona koji ste dobili od Rusa, što nije upotrebljeno, zašto nije bilo projekat? Mi bi mogli sada da pričamo najmanje nekoliko emisija o tome šta se radilo u prethodnih, ne znam, 10, 20 i više godina sa železnicom. Ali ja stvarno ne bih ovdje pričao. Ali vi ste kredit povukli 2013, a ne pre 15 godina. O tome se razgovaralo, dakle, mnogo pre toga je kredit dogovaran. Ono što je bio problem sa kreditom... Ja znam da je ugovor potpisan 2013. Ono što je bio problem sa kreditom jeste što ti koji su pregovarali kredit, na žalost, mislim, ja nisam sad htjela ponovo pričam o tome, su pregovarali deonice koje treba da se modernizuju bez jednog jedinog dokumenta. Onog trenutka kada je kredit potpisan, a ova ga vlada jeste potpisala, tog trenutka se shvatilo da ne postoji ni jedan jedini projekat. Mi smo završili projektnu tehničku dokumentaciju i krenuli u realizaciju. Zato sam ja rekla, sve novo što se potpisuje,
kao što smo sada u putevima potpisali dva ugovora, ne može da se potpiše ako nema kompletne dokumentacije. I tako smo, recimo, potpisali slučajno Brenovac, obilaznicu oko Beograda i tako dalje. Sad je logično pitanje što ste potpisali 2013. ruski kredit, ako i tada niste imali kompletnu dokumentaciju. To je ona priča, ja sam to imala, recimo, Ministarstvo energetike. Znate, kad vi hoćete nešto da promenite i vidite da nemate određenu dokumentaciju, napravljeni su već svi mogući razgovori i pregovori prethodnih vlada. Vi ne možete sada da kažete mi nećemo. Sad smo mi došli kao nova vlada, mi sad nećemo taj kredit. Nažalost, mi smo taj kredit u tom trenutku bez dokumentacije morali da potpišemo, ali smo zaista dan i noć se radilo na celokupnoj projektu tehničke dokumentacije. Sad ste produžili do 2021. Mi smo ugovorili za ovo vreme, pored dakle projekata koje smo radili, 690 miliona dolara kredita, koji inače iznosi 800 miliona ruskog kredita. Povukli smo 300 miliona ove godine. Očekujemo da sledeće godine povučemo najmanje 300 miliona. To je za tunel i vijadukt koji se radi na pruzi Beograd-Budimpešta. U redu. Zašto građani Srbije i dalje izdvajaju, evo vidio sam u budžetu za 2017. godinu, 130 miliona evra, tačno, ako se ne varam. Je li to novac koji odlazi na višeg zaposlenika u železnicama, na plate, na izgradnju hotela? Na što odlazi taj novac? Ne, ne. Kad ste me pitali, između ostalog, uopšte za železnicu i dok li ćemo više ovako sve da funkcionišemo sa železnicom, ja sam nekako propustila, kažem još jednu važnu stvar. Jedno su ove investicije koje mi radimo iz raznih kredita. Nije samo ruski kredit, IBRD je tu, EIB i tako dalje. Drugo je reformisanje železnica po prvi put koje se sprovode. Vi možete čujeti i fiskalni savjet koji će vam reći takođe da jedina reforma to je u železnicama. Novac koji sada stoji, dakle, u budžetu Ministarstva građevine, nije samo za plate železnice. Tu se upravo nalazi učešće u ruskom kreditu, nalazi se novac za završetak Žeželjevog mosta koji će 2017. septembra biti završen. Dakle, taj novac nisu, naprotiv, čak su novac za plate u železnici je smanjen za milijardu dinara. Prošle godine je takođe bio smanjen u odnosu na prethodnu zemlju. Znači, nama se subvencije za železnicu, kad pričamo o samoj železničkim preduzećima, smanjuju i ja očekujem da za ove četiri godine koje sam pomenula... Za 5% je smanjeno u odnosu na prošle godine. Milijarda nije malo kada vi podelite preduzeće koje se nalazi u reformama. Prošle godine je bilo 17 milijardi, sada je 16. Isto, u tih 17 se takođe nalazilo i ruski kredit i Žeželjev most. Dakle, da znate da u tom iznosu nisu samo plate ljudi i subvencije za železnicu. Inače, da takođe... A čemu onda služi ruski kredit ako već mi moramo da izdvojimo 130 miliona? Za infrastrukturu u železnici. U svakom kreditu mi imamo učešće. U svakom. Bilo da je to kredit IBRD-a, EIB-a, kineski kredit, azerbejdžanski kredit, ruski kredit. Ali koliko je onda naše učešće? Naše učešće sledeće godine će biti 40 miliona dolara. To je, dakle, inače 800 miliona dolara jeste kredit, 140 miliona je ono što ulaže srpska strana. Dobro, znači 90 miliona nije učešće, evra. Pa imamo učešće naše. U subvencijama. Tako je. Znači imamo 5 milijardi od iznosa koji ste vi rekli, koji se nalazi u našem budžetu, 5 milijardi dinara jeste za ruski kredit, 600 miliona jeste za Žeželjev most. Ostatak su subvencije za poslovanje železnice. A kako stoji stvar sa prugom Beograd-Budimpešta? Beograd-Budimpešta, jedan deo upravo ovog sad kredita koji ste pomenuli, dakle, ide iz ruskog kredita. Prvi deo, Beograd-Stara Pazova, mi smo potpisali komercijalni ugovor u Rigi. To je ono što sam rekla, nisam dozvolila da se više ikada potpiše jedan komercijalni ugovor da nema dokumentacije. Imamo sve studije, projektnu tehničku dokumentaciju i tako dalje i sledeće godine počinju radovi konačno na Beograd-Budimpešta. Nije bilo jednostavno, zato što smo imali promene brzina sa 160 km, pa su se menjali neki projekti na 200 i tako dalje, ali sada mogu da kažem slobodno, što se srpske strane tiče, mi smo sada uradili sve što treba. Dobro, evo, samo još jedno pitanje oko železnica, osim ako vi nemate nešto drugo. Da li će se ove subvencije smanjivati u 2018. godini? Imate neku projekciju? Da, iz godine u godinu će se subvencije smanjivati. Za četiri godine, koliko mi planiramo da završimo modernizaciju svih, dakle, da ulažemo u infrastrukturu železnice, planiramo da subvencije budu najmanje smanjene za 50%. To je plan koji smo napravili zajedno. Znači, takođe, ako znate, mi smo ugasili određene pruge na kojima niko ne ide, ne saobraća prethodnih 10 godina. To je 400 km pruga gde je železnica plaćala određene doprinose lokalnim samoupravama iz godine u godinu pravila troškove, a nije postojao voz koji je prošao tim prugama. Ste smanjivati broj radnika u železnici?
U železnicama se već smanjuje broj radnika, oko 3000 ljudi do kraja godine će dobiti svoje otpremnine. Ono na čemu mi insistiramo sledeće godine jeste da se, mi to inače ne radimo sami, radimo zajedno sa železnicom, sa sindikatima, sa Svetskom bankom i tako dalje, jer nam trebaju pomoć, trebaju nam konsultacije oko toga. Železnici, između ostalog, fali bolja struktura zaposlenih. Prvo je starosna struktura vrlo visoka, to je problem. Drugo, u onom delu koji je proizvodni deo mi imamo problem, nemamo ljude. A u onom koji se zove administrativni imamo višak. Sa koliko kilometara autoputeva će Srbija završiti 2016. godine? Sa 110 kilometara autoputa. Otvorenih autoputeva? Otvorenih autoputeva će Srbija završiti ovu godinu. Sledeće godine nešto malo ispod toga. Ono što je važno, projekti koje mi sada radimo, dakle na kojima, koji su sad u procesu, jesu i na koridoru 10 i istok i jug. Koridor 11, mi ga zovemo koridor 11, to nije koridor 11, to je koridor između Srbije i Crne Gore. Sledeće godine Srbija će sigurno imati autoput od Obrenovca do Preljine. Počinje gradilišta Surčin-Obrenovac. To je taj ugovor koji smo potpisali takođe u Rigi. Dakle, imamo svu dokumentaciju. 1. marta počinju radovi, plus naravno obilaznica. A koliko od tih 110 km su projekti koji ste nasledili? Započeti da vam kažem, koridor 10 su sve... Ministra ili prethodne vlade. Koridor 10 su sve projekti koji su započeti. Pre 10 i više i mnogo više godina. Samo što se desila jedna druga stvar, da smo imali situaciju... Koridor 11, o kom ste sad pričali. I koridor 11 je projekat, dakle, taj deo Ljig Preljina, ako govorimo o azerbejdžanskom kreditu, je nešto što smo mi takođe nasledili. Ali takođe činjenica da nijedne godine se nije radilo više. 15 do 30 kilometara autoputa su prethodne vlade radile. I to je istina. Ili su stajali krediti, ili smo plaćali penale, ili prosto delovi nisu bili završeni. Vidite, video sam tu vašu izjavu i našao sam da upravo ima godina kad je ta broj kilometara autoputa bio mnogo veći nego tih 15-20 koji vi pominjate. Pa za mene je strašno da vi u jednoj godini u kojoj ste uzeli kredit i treba da platite penale ako ne iskoristite, vi povučete toliko novca i napravite samo 15 km ravnog autoputa. U redu, znači, penali su... A evo sad ću vam dati primjer 2011. godine. Znači, radi se o mnogo više, o 3 puta više kilometara autoputa nego ove cifre koje vi pominjate. Znači, ja bih voljela da smo mi, da su svi prethodni ministri uradili kompletno i koridor 10, i jug i istok. Ja ne kažem da su kompletno, jednostavno nije tačno. Ne, to je tačno. 2012. godine 12,5 km autoputa je završeno. Evo 2011. godine. Horgoš, Bikovo 28 km, Žednik, Bačka 12, Srbova, Sirik 13, Topola, Feketić 21. To je već 60 nešto km. I nigde niste na polovini tih puteva niste mogli da se priključite. Znači imate deo autoputa, pa onda imate stari put, imate deo autoputa, ali nikada niste mogli da vidite da je više od, recimo, ne znam, 40-50 km. 2012. ponavljam, 12,5 km. Ali ja kažem još jedan put da bilo bi odlično da su svi završili to i da mi pričamo danas, vi i ja, o tome da li smo počeli radove na Niš, Merdare, Priština, da li radimo potpuno neke druge puteve, nego mi i dalje pričamo o koridoru 10. Ali s druge strane, ono što se uradilo prošle godine i pretprošle, podatak jedan koji je meni znak koliko je to važno, jeste da je prošle godine samo na koridoru 10, dakle, povećan broj automobila za 1.700.000. To znači da se polako saobraćaj sada vraća ponovo preko Srbije. Toga nije bilo. Zaobilazili su nas. Nije bilo autoputa. Dobro. Zašto i vi imate potrebu da stalno govorite koliko bolje rezultate vaše ministarstvo ima nego ministarstvo pre 5 ili 6 ili pre 7 godina? To je ipak bilo pre 5 godina. Evo sad smo pominjali 2011. ima i 2010. i 2009. sa različitim brojkama. Zbog čega je to vama lično važno? Dva su razloga. Prvo, negde sam i dalje jako ljuta zašto to nije završeno prethodnih 10 godina. Jer niko ne može da mi kaže da Srbija nije mogla da završi koridor 10 i jug i istok u prethodnom periodu. Verujte, mogla je. S druge strane, mislim da je važno da se zna da smo zaista sve pokrenuli. Krivo mi je zato što smo mi bukvalno u jednom trenutku bili izopšteni sa mape Evrope zbog toga što nismo radili puteve. To nije nikakva kritika. To su činjenice koje kažu da je Srbija uzimala kredite. Pominjali smo sada železnicu. 2008. 2006. krediti IBRD-a na koje smo godišnje plaćali po 5, 6, 7 miliona evra kamate zato što nismo ih koristili do 2011. Prvi put je kredit EIB-a korišćen 2011. godine. Na kraju smo ga mi završili. Pa što da ne kažemo da je to istina? To su podaci. Ja bih volila da iza mene neko ko bude došao uradi još više autoputevi, da mi budemo stvarno zemlja
koja će koristiti taj svoj položaj kao tranzitna država i na tome zarađivati, ljudi se zapošljavaju. Kako je stanje regionalnih puteva u Srbiji? Mnogi se žale. Imamo, mi ulažemo, znači, 400 miliona evra, 300 miliona evra iz Svetske banke i BRDA, 100 miliona evra srpskog budžeta. U naredne 4 godine mora se završi 1100 kilometara autoputeva koji na celoj teritoriji izabranih najhitnijih regionalnih autoputeva. Ne mogu da kažem da je to sjajno svuda. Ima delova koji traže ogromna ulaganja, pogotovo recimo delovi negde na istoku Srbije. Mi se trudimo da sad potpuno promenimo način održavanja puteva. Do sada je to bilo da otprilike javno preduzeće Putevi Srbije kroz svoje interne konkurse daje poslove mnogim firmama. Od 1. januara na 3000 km autoputa idu javni pozivi. Dakle, sve kompanije koje mogu da ispune te uslove idu sada u održavanje naših puteva. Evo, pre što odemo na kratku pauzu, još jedno pitanje u vezi sa saobraćajem. Video sam novi zakon, predlog zakona o prevozu putnika. Zapravo on je usvojen, ako se ne varam. Jeste, i posebno prevozu putnika počinje važiti. I robe, jeste. Da. Hoće on zaista ukinuti kombi prevoz u zemlji? To stalno nas alarmiraju privatni prevoznici koji smatraju da je to isključivo rezultat lobija i monopola Laste koji hoće da izbaci jedan kompletan sistem prevoza koji postoji svuda u Evropi. E sad, postoji, prvo, ako ne može ništa da se ukine, što nije zakonom ni postojalo. Kombi prevoz... Moglo je biti o zakonjenom, je li? Ne, ne. Kombi prevoz u međunarodnom linijskom saobraćaju nije predviđen zakonom ni jednim. Ni postojeći, ni novim. U Srbiji i u Evropi. Čekajte. Ono što nije linijski saobraćaj, ne linijski, dakle po određenim poslovima je moguć, ali linijski saobraćaj nije moguć zakonom. Mi smo puno puta razgovarali sa, da vam ne govorim o tome da vi ne možete uopšte kroz, kada pričamo o kombi prevozu, da imate kompletnu informaciju niti o bezbednosti, niti o vozaču, niti ima tahografa, niti možete da znate da li umora nije, gde je bio, šta je. Dakle, potpuna siva... Kako možete znati za Lastine vozače i za te autobuse? Pa drugo je autobus, drugo je autobus, drugo je kombi. Potpuno druga stvar. U tome i jeste ceo problem nastao. Odnosno, ja ga ne bih nazvala problem, ja bih rekao da u jednom delu sive ekonomije u drumskom saobraću se pojavljuju kombi prevoznici. Mi smo puno puta s njima razgovarali i sve im objasnili. Ne samo mi, nego vi imate udruženja transportna koja danas razgovaraju i objašnjavaju koliki je problem upravo pojave kombi prevoza u sivoj ekonomiji. Dakle, potpuno ćete eliminisati taj sistem prevoza? Nije ni postojao. Znači, to je nešto što ne postoje. Ne potpuno. Ono što je linijski saobraćaj ne može da postoje, nije ni postojao, radi sad protivzakonito. I to je potpuno... To su ad hoc destinacije, o tome govorite, jel? Tako, to su van linijske destinacije, kao što postoje čarter letovi. Mislim, evo sad da napravim paralelu sa vazdušnim saobraćajem. Hoće one biti legalne? Dakle, da, ono što je van linijski, da, ali ono što je linijski nije postojalo ni sad po zakonu. Hvala, bit ćemo u studiju vrlo brzo nazad. Zorana Mihajlović, ministarka građevinarstva, saobraćaja, infrastrukture i potpredsednica Vlade Srbije, gošća predsednika televizije N1. Gospođo Mihajlović, 360.000 objekata je popisano u ovom ciklusu ozakonjenja. Ozakonjeno je 37.000, to je oko 10%, 10,5%. Je li to smatrate neuspehom ili nekim relativnim uspehom, pošto... Sa velikim uspehom ga sigurno ne možemo smatrati. 420.000 objekata je popisano, kao što ste rekli, 37.000 je ozakonjeno. To još smanjuje procenat. Pa ja nisam zadovoljna, ali kada pogledamo, dve su stvari tu važne. Mi smo u prethodnom periodu i građani Srbije su imali 5 zakona o legalizaciji. I 5 puta bih rekla da su nas nekako lagali i okretali i naplaćivali, nisu naplaćivali i tako dalje. Zakon o ozakonjenju je u javnom interesu napravljen da brzo, lako, jednostavno, efikasno pomogne svima da konačno imaju svoj papir i da znaju da je ta nekretnina njihova. Lokalne samouprave jesu u obavezi, oni sprovode zakon. I mi smo pustili ovih godinu dana da popisuju objekte i tako dalje. Ispostavilo se tih 37.000
Kad bismo tako tim tempom nekako nastavili, ja ne znam koliko bi nam godina trebali da to završimo. Zato smo s jedne strane lokalnim samoupravama pomogli. Kad kažem pomogli, dakle, obezbedit ćemo im, daćemo im određeni broj ljudi da sa njima da rade u lokalnim samoupravama kako bi taj posao mogli da završe bolje. Ali ono što je mnogo važnije, propisali smo kvote. Mislim, kako god to zvučalo, ali ministarstvo je zajedno, prvo je naravno razgovaralo s lokalnim samoupravama, propisali smo kvote koliko dnevno rešenja mora svaka lokalna samouprava da uradi u procesu ozakonjenja, da se sve to završi u neke maksimum 3 godine. I verujem i nadam se da ćemo tu imati uspeha, budući ćemo mi to kontrolisati ovog puta. Kakav je vaš odnos prema ovoj nelegalnoj gradnji dela Fakulteta za islamske studije u Novom Pazaru? Bili ste pitani u više navrata i o tom objektu i video sam da ste tražili podatke ili ste rekli da ćete tražiti podatke iz Novog Pazara, iz opštine, da napravite jasnu sliku činjenica kako stoje stvari. Pa kako stoje? Prvo da ponovim sada ono što sam rekla za zakon o ozakonjenju. Lokalna samouprava je ta koja je dužna da se bavi pitanjem i ozakonjenja, ali i rušenja ili... ili da se ruči eventualno rušenjem određenih bespravno izgrađenih objekata. Meni se nekako čini da u tom procesu nekako sve je mnogo više i važnije od samog problema građevine. Znači, i čini mi se isto tako da nepoštovanje zakona se stavlja u taj neki odnos između Srba i Muslimana, što mislim da nije dobro. Zakon nema ime... Stavljeno je premijer Vučić, izvinite, prvi. Zakon, ne bih se složila sa vama, zakon pre svega nema ni ime ni prezime, zakon nema ni veroispovest, zakon mora da se poštuje. Ono što sam ja zatražila od lokalne samouprave... Novi Pazar, ne samo na tom slučaju, nego još na nekim slučajima u Novom Pazaru. Mi smo tražili kompletnu dokumentaciju od opštine. To znači, imali uopšte planova urbanističkih ili ne, zato što ako hoćete graditi, mora da postoji plan opštine. Da li je to zemljište pod bilo kojim sudskim procesom, zato što mi imamo informaciju da jeste. Pa jeste ili nije? Dakle, ne znamo, čekamo dokumenta. Jedan deo dokumentacije smo dobili, nismo dobili sve. I onda, kada se, rekla bih, strasti malo stišaju, a to je sad u narednom nekom kraćem periodu, sećemo i vidjeti šta se u stvari desilo i zašto neko nije uzeo građevinsku, nije tražio lokacijske uslove i građevinsku dozvolu u trenutku kada je država napravila zakon da ih prosečno dobijete za 5 dana. Pa možda zato što ne može da dobije. Pa hajde da vidimo. Ja vas to pitam, da li je ta imovina pod sporom ili nije? Jer tamo opštine kažu da je pod sporom i da nikad takav legitimni zahtev za izdavanje dozvole nije. Ja to ne znam. Ja još uvek nisam dobila nikakvu dokumentaciju o tome. Dobila sam drugi deo dokumentacije kao ministarstvo. Mi smo zaista uradili sve što je u našoj nadležnosti. Ovo iako nije u našoj, zato što se toliko priča o tome, zato što ne želim da postoji bilo kakav problem. I druga stvar... Ste vi svjesni da je to nelegalan objekat? To ćemo da vidimo kad pogledam dokumentacije. Ali gospodin Zukorlić je kod nas na programu rekao da, jeste, pa šta, nelegalni objekat. Pa isto tako ne mislim, da li vi mislite da je dobro, da li mislite da je dobro i da bilo kome u ovoj zemlji to možda odgovara, da bilo ko sasvim javno kao član parlamenta danas kaže da ne poštuje zakon. Ja moram da vidim dokumente da bih rekla dalje i da bi ovo ministarstvo reklo šta će dalje da se radi. To nije ni prvi ni poslednji, nažalost, nelegalno izgrađen objekat u Srbiji i oni objekti koji jesu građeni nakon donošenja zakona o zakonjenju, tu nema, kako da vam kažem, tu nema druge mogućnosti osim da se taj problem rešava baš onako kako, ako je u skladu s dokumentima, kako rekla opština. Ali moram da vam kažem da nekako izgleda da ima. Evo, malo čas se niste složili sa mojom rečenicom da je prvi predsjednik vlade pomešao te dve kategorije, je li veru i zakon, odnosno obavezu da se zida po papirima. Pa on je rekao da neće razbijene glave Bošnjaka u Novom Pazaru. Ja sam sigurna da to niko ne želi. Izvinite, znači... Lepo je to što to premijer ne želi. Ne želimo ni ja, ni vi, to je tačno. Ali isto tako sam siguran da mnogi u ovoj zemlji žele da se poštuje zakon. Apsolutno. A sad da vam kažem još jednu stvar. Pošto mi, ovo sad pitate me recimo za Novi Pazar, ali postoji po celoj Srbiji situacija kada se izda rešenje o rušenju. Da li mislite da istog trenutka policija izlazi i da sada, ne znam, prebija te ljude koji stoje ispred i ruši? Ne, ne mislim. Ne, to se tako ne radi. Znači, da se određeno rešenje o rušenju, onda se, pošto naravno niko ne želi da se bilo koji objekat sruši od onih koji su ih također gradili, iako znaju da je to protivzakonito, onda se vode razgovori, pregovori, samo da ne dođe do onoga što se zove da ulazi policija i da sada sklanja ljudi da nekog ruši. Znači, niko to ne želi, nigde u Srbiji, pa ni u Novom Pazaru. Pa u redu, ali... Znači, ja mislim da uopšte, kako da vam kažem, sve se stvari mogu rešiti. I to je moj stav. Zato sam ja rekla, dajte dokumente, dajte sednemo za sto da vidimo šta se tu desilo. Koji deo to Novog Pazara ima koji nema planove? Da li je pod zaštitom ili nije pod zaštitom? Šta se tu sve izdešalo? Drugo, Zukorlić, ja ne znam da je on investitor.
Znači, investitori, koliko sam ja informisana, je islamska zajednica. Znači, sa islamskom zajednicom ćemo sesti da razgovaramo, kao što ćemo sesti i sa opštinom. Ne da bi bili arbitri, jer ja ne dozvoljavam da neko preko vlade Srbije i ministarstva, to sam ponovila nekoliko puta, rešava svoje političke razmirice koje de facto postoje. Dobro, ali da napravim paralelu, znači 7 meseci nemamo nikakvu informaciju istrage o rušenju objekata u Savamali, koje je po svemu sudeći veoma, veoma sporno po različitim elementima, mnogi barem tako kažu. I sad se ja pitam, gospođo Mihajlović, treba svi da pređemo u islam i da se preselimo u Novi Pazar da bi mogli bez ikakvih ograničenja da zidamo zgrade u centru grada, kuće, šta god hoćete. To tako ispada. Tako se to percipira. Pa ja ne znam, sa vaše tačke, evo ja bih volila građani vide kako to ispada ili ne ispada. Ja mislim da mi sistemski pravimo određene zakone i pokušamo da rešimo problem. Kad govorite o Savamaloj, ja sam pristalica toga da svaku stvar, zato sam i sad rekla, kada smo govorili o Zukurliću, ja sam rekla, lokalna samouprava je dužna da sprovodi zakon. Ne može da ga sprovede, a hajde da vidimo gde smo, šta možemo mi da pomognemo da se to uradi. Odnosi se takođe na druge institucije kada je u pitanju Savamala. Ja zaista očekujem da institucije, kao što je rekao i premijer, daju svoje mišljenje o slučaju Savamala ili o bilo kom drugom slučaju. Ja mislim da je to, svako treba da radi svoj posao. Kad neko ne može da radi svoj posao, onda treba da vidimo zašto neko ne radi svoj posao. Zato sam ja tražila, recimo, od lokalne samuprave Novi Pazar da mi da podatke. Kad očekujete da ćete dobiti od lokalne samuprave te podatke koje ste tražili, da biste periodu, ne imali samo jasnu sliku? Ali to je zaista važno. Nije u redu da pogotovo u bilo kom slučaju da dajem bilo šta što je gde nismo sigurni. Zato smo i tražili podatke. U najskorijem periodu mi ćemo sesti razgovarati. Nijedna stvar neće ostati, kako kažem, u fioci. I ovo ministarstvo, i kad radi o zakonjenju, vi imate čitave spiskove čak i na sajtu u koje opštine su šta uradile. Dakle, ništa se tu ne krije. Neće se kriti ni za to, za taj slučaj u Novom Pazaru. U redu. Podaci kažu da je u 2016. godini podneto više od 60.000 zahteva za građevinske dozvole. Su to korektne brojke? Jeste. Od prilike 70% rešeno. To je zaista lepo zvuči taj podatak i na prvi pogled izgleda kao da se budi građevinska industrija. Da li to zaista tako u realnosti? Da li to povećanje broja građevinskih dozvola izdatih i zahtevanih u suštini jeste dovelo do povećanja gradnje u zemlji? Ja mislim da je najveća reforma koju smo mi uradili u prethodne 2 godine upravo reforma izdavanja građevinskih dozvola i elektronske građevinske dozvole. Svi su smatrali da je to nemoguća reforma, da se nikad neće sprovesti. Ja mislim da je važna ne samo zbog toga što nas je dovela u prvih 10 zemalja u svetu kao top reformatora u oblasti građevine, ali je važno i da pokaže građanima Srbije da je moguće stvari rešiti. Dakle, ja se ponovo sad vraćam na zakon o zakonjenju. Mnogi ne veruju, mnogi misle bit će još neki zakon. Neće, rešit ćemo ga, ozakonit ćemo. Tako isto i za ovo što ste me pitali. Nama je udeo građevinske industrije pre nego što smo krenuli u elektronske građevinske dozvole bio 4,5% u brutodruštvenom proizvodu. Danas je on 5,7, to je po novim informacijama koje ja imam. Znači, to jeste da vrednost građevinskih radova raste. To znači da ljudi sada prosečno, inače sve analize kažu, koje smo radili sa drugim institucijama, da za 7 dana se prosečno dobija građevinska dozvola, lokacijski uslovi za 14 dana. Dakle, mnogo brže nego što je to čak i zakonom predviđeno. A kakav trend očekujete recimo u 2017. Mislite da će to i dalje rasti ili... Ne, ja mislim da će to da raste, ali nešto što mora da se rešava i na čemu mi sad trenutno radimo jeste reforma katastra. Dakle, sve ovo što smo uradili može da nam padne u vodu ukoliko ne budemo napravili reformu katastra. Zato ove godine priprema se zakon, sledeće godine očekujem ga u parlamentu, a to znači zakon o postupanju katastra. To znači, ako pretpostavljam da svako se susretao sa problemom katastra, neće više biti opšteg upravnog postupka u katastru, nego ukoliko imate bilo kakav problem, dakle upisuje se imovina i tako dalje, ukoliko imate, popisuje se imovina, ukoliko imate problem, idete na sud. Znači, pokušali smo to da uradimo kao što rade sve druge zemlje u Evropi i okruženju, kako bismo ubrzali taj postupak upisivanja u katastar. I to je za mene jednako važna reforma kao građevinske dozvole. U procesu je predlog zakona, kreiranje zakona o stanovanju. U javnosti je dosta pažljivo, onako da kažem, uočena jedna odredba koja je povučena, a vi ćete nam potvrditi da li to zaista tako. To je član 153 koji je predviđao da državni funkcioneri mogu da otkupe stanove koje su dobili na upotrebu od države uz 20-godišnje kredite bez kamate, što u ovo doba savremeno zvuči gotovo neverovatno,
da neko može sebi obezbediti takvu privilegiju jer ima moć i nalazi se u državi. Je li taj član zakona definitivno povučen ili nije? Apsolutno. Mislim... A koga je smislio? Čija je to ideja bila? Znate, izgleda kao da je neko uhvaćen u pokušaju. Ne. To tako deluje, znate? Ne, mislim da je, taj prvo... Nema, znači, naložila sam i taj član, to je 153, 4 i 5. Dakle, 3 su člana u pitanju, sklonjene su iz zakona. Ali, namera je bila potpuno drugačija, a mislim da je rezultat člana bio pogrešan, ne na pravi način napravljen. Namera je zaista bila, i to je dokumentovano i pokazano, da se pomogne onim ljudima, njih je 170, čiji su članovi poginuli su i bili ranjevani u ratovima, uglavnom su pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova. Dakle, i da oni kroz to imaju mogućnost te porodice, znači da na taj način otkupe stanove. Međutim, način na koji je to napisano, ja sam to rekla članovima radne grupe, ima dosta ljudi koji su članovi radne grupe i sa fakulteta, iz drugih ministarstava, iz mog ministarstva, da je to na jedan, po meni, pogrešan način napravljeno, to smo sklonili. To znači da ovi ljudi sada koje sam pominjala neće moći da dođu na taj način od svojih stanova, nego ćemo vidjeti sa ministarstvom na koji način samo njih možemo da tretiramo u tom procesu. Dobro. Meni se čini da je ta ideja zapravo se razvila do tačke kad su mnogi u državi shvatili da mogu da otkupe stanove po nevjerojatno dobrim okolnostima i da je zbog toga taj član zakona kakav je bio, taj 153.4.5. Meni je potpuno jasno da i mediji i javnost sa punim pravom, dakle zaista sa punim pravom su odreagovali na te članove zbog toga što ja isto mislim da su nespretno napisani i kažem odmah smo ih isklonili i zato jeste važno, iako smo imali jako puno javnih rasprava, to se tada nije videlo, ali dobro, sklonili smo i hvala na tome. U red, došli smo do trenutka kada je red da malo vremena i prostora damo našim gledocima koji koriste društvene mreže. Sred je rubrika Twitterku. Gledali ste našu emisiju, znate šta je Twitterku. Naši gledoci vam postavljaju pitanja i ideja je da nam u što kraće odgovorite na ta pitanja. Pa evo ovako, kako gledate na kampanju i stigmatizacije političkih protivnika, da li podržavate ono što SNS radi u Skupštini? Ja uopšte mislim da u Skupštini svi moramo da naučimo da dobro razgovaramo jedni sa drugima. Ne znam da li je to, da li podržavam ili ne podržavam šta SNS radi. Ja bih rekla da tu ima raznih načina šta rade druge političke partije. Ali ono što je važno za parlament, po meni, treba da naučimo da razgovaramo. Možemo da se volimo, ne volimo, poštujemo, slažemo, ali moramo da naučimo da razgovaramo. To se odnosi na sve. A za stigmatizaciju političkih protivnika u kontekstu... Pa ne znam na što se to konkretno... Verovatno na predsjedničke izbore. Predsjednički izbori su tek naredne godine. Ko će biti kandidat, ja bih volao da zvanično znam ko su konačno kandidati predsjednički. Što se nas tiče, mi ćemo tek sljedeće godine o tome pričati. Dobro, šta je sa vašim obećanjem u prošlom mandatu da ćete smeniti Dušana Bajatovića i smanjiti plate u Srbijagasu? Pa nisam ministar energetike, nije mi to pošlo za rukom. Sve ono što sam mislila o poslovanju i radu Dušana Bajatovića mislim i danas. Ništa niste promenili? Pa nisam uspela da to promenim. Dobro, kako komentarišete to da se zakon o legalizaciji ne odnosi na članove porodice predsjednika Srbije? Ne. Zakon se odnosi na sve. Ponavljam još jednom, zakon o zakonjenju nema ime i prezime, odnosi se na sve i zaista očekujem od grada Beograda da sprovede sve ono što je zakon o zakonjenju predvideo. Ono što se u nadležnosti ministarstva mi radimo. Dakle, mi smo u nacionalnim parkovima, za vašu informaciju, prošle godine srušili mnoge objekte jer su ljudi našli za shodno pravo u nacionalnom parku. To je u nadležnosti ministarstva, ovo je u nadležnosti grada. A ovo pored obala? U nadležnosti je grada. Konkretno, ako pričamo o pomenutim vikendicama, one su u nadležnosti grada Beograda. A jeste se raspitivali da li postoji unutar porodice Nikolić neki objekat koji je u vašoj nadležnosti, pošto je to veliki slučaj, zaista? Pa zaista nije. Mislim, kako vam kažem, svako mora da radi svoj posao. Dakle, zašto se nije desilo gromoglasno najavljeno pripajanje koridora Srbije putevima Srbije? To svaki put pitam kad god dođete u ovoj emisiji. Jeste, to smo pričali, ali da vam kažem... Ali jeste tako glasno. Onog trenutka kako se bude završio koridor 10, znači pričamo o koridoru 10, tog trenutka koridori Srbije nemaju svrhu više svog postojanja i tog trenutka će morati da postoji samo jedno preduzeće koje će se time baviti. Evo i sledeće pitanje u vezi sa ovim. Koliko dugo neko može da bude VD direktor
da li je po zakonu što je tokom čitavog mandata direktor puteva Srbije u VD stanju? Mi imamo dosta VD direktora i sada ja mislim da svakako treba da postoje konkursi i znate za moj stav, ja sam to nekoliko puta govorila. Mi smo imali recimo konkurse u Železnici, pa smo imali dosta problema na tim konkursima. E sada, nakon 2,5 godine rada kao ministar saobraćaja, dok sprovodimo recimo reformu u Železnici, moram da vam kažem da moramo da nađemo, po meni, možda ću sada zvučimo nekako drugačije, ali ja mislim da moramo da nađemo način da ti direktori nikad ne budu sigurni na svojim pozicijama kada govorimo o javnim preduzećima. Da li je to neki drugi način, a nije VD stanje, ne znam kako god, zato što se pokazuje iz prakse da kada nisu sigurni, oni se maksimalno trude da rade svoj posao. Da, ja mogu da vam kažem da se iz prakse pokazuje još jedna stvar, a to je dok su u VD stanju da se jako lako na njih može snažno uticati, da su skloniji da ispunjavaju zahteve izvršne vlasti, oni koji su tu postavili. A pa to ne može. I to je, pa čekajte, pa to je glavna primedba koja... Ja sam danas recimo vratila plan poslovanja puteva Srbije. Ne, ne znam, možda to neko tako zamišlja, ali ja vam kažem iz resora koji ja vodim. Nema tu nikakvih uticaja. Postoje planovi vlade koji su usvojeni, koji je parlament na kraju krajeva usvojio, budžet naš koji mora da se poštuje. I tu ne može da se desi da radite nešto što nije onako kako je dogovoreno i kako u javnosti znamo da treba da se sprovede. Ja sam danas vratila, znači nisam, stavljeno je bilo kao tačka dnevnog reda na sednici vlade, godišnji plan poslovanja puteva Srbije. Zbog toga što u kabinetu VD direktora, kako vi kažete, imamo preveli ogroman broj ljudi. To ne dolazi u obzir. Vraćen im je plan da ga dorade onako kako on treba da izgleda. Zato što ako svuda radimo racionalizaciju, ne možete putima da te drugačije. Znači, to tako ja radim. I nadam se i verujem da tako rade i svi ostali. E, taj veliki broj ljudi je mogao da dođe upravo tim kanalom. Da je neko tražio od VD-a da ih postavi, inače, može da bude smenjen. Ono što smo inače dobili... Dobro, ja bih volao, ja sam tražila... Govorim o vašem ministarstvu, govorim načelno. Ali imamo zaista tu problem da u velikim preduzećima, javnim preduzećima sprovodimo reformu, recimo restrukturiranja. Evo vam primjer Železnica Srbije. Nije lako posle 20 godina ući u taj proces i morate da imate direktore koji će da se trude i da rade. Moj utisak jeste da kada su sigurni, onda to baš ne izgleda tako. Evo još jedno pitanje za kraj. Zašto se krajnje netransparentno vode poslovi u vezi rušenja i gradnje na lokaciji bivšeg saveznog SUP-a? Ko su ti privatni investitori koji će graditi i šta će graditi? U kom smislu? Ja ne vidim da je nešto tajno. Mislim, ja u toku dana vidim kao što je svako gradilište ograđeno. Ja sam probao da nađem, da razumem ovo pitanje i našao sam na internetu da je vlada 5. septembra formirala koordinaciono telo, dakle državno, za praćenje radova na toj lokaciji. A vi ste na čelu tog tela, ako sam dao. Kao ministar građevinarstva. Šta je to toliko specifično, toliko važno da se sad formira koordinacijalno telo, to je pravo celog pitanja. Pa jeste, ali zato što je to zaista veliki projekat, zato što vi treba prvo da obezbedite samo gradilište gde vi znate da je bilo bombardovanje, da je bilo ozbiljnih tu problema, da se to lepo ispita, to bude pre svega prvo bezbedno, dakle kao gradilište, nakon toga da uopšte se krene sa gradnjom. To je bio jedini razlog, inače grad Beograd to vodili i mi zajedno pomažemo u tom smislu bezbednosti sve što je potrebno. Hvala vam, vratit ćemo se ovom razgovoru za minut dva. Zorana Mihajlović, ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture u Vladi Srbije, gošća emisije Pressing. Gospođo Mihajlović, upravo smo dobili vest da je naša delegacija, veći deo delegacije, na čelu sa predsjednikom Vlade Aleksandrom Vučićem, napustila Brisel, jer je hrvatska strana ostala pri tome da blokira otvaranje jednog od poglavlja. Kakav je vaš komentar? Pa da to svakako ne pokazuje dobre namere Hrvatske, nije mi čak ni jasno, to je poglavlje 26, kultura i obrazovanje. Srbija je svo ovo vreme bila vrlo strpljiva. Sve što je trebalo da se radi, da se uskladimo sa evropskim standardima i sa poglavljima, mi zaista vredno radimo. To kažu sve institucije Evrope. Ali mislim da ovo zaista nije način i mislim da nekako sam mislila da će to ipak da se reši. Pre početka vaše emisije sam čula. Tako da ovo nije dobra namera. Nije dobra namera. Dobro. Evo da se vratimo na prvu vest u ovom našem razgovoru, posetu ruskog ministra spoljnih poslova Lavrova Srbiji. Znate i sami da postoji snažna percepcija da u SNS-u postoji
takozvano prorusko krilo i proevropsko krilo, mislim na krilo koje snažnije podržava evropske integracije i da je to nešto što je vama verovatno poznato, ako se ne varam. Kako gledate na tu vrstu percepcije i... Pa samo slušam razne percepcije. To vam je isto kao ona percepcija da li je neko američki čovek ili ruski čovek i tako dalje, tako isto je SNS. SNS je dobio više od 50% podrške građana Srbije upravo na politici evropskih integracija i na evropskim standardima koje mi sad i kao vlada realizujemo i sprovodimo. Sad smo pominjali poglavlja, tako da ja ne bih u tom smislu uopšte delila SNS. Kako je vaša lična pozicija unutar SNS-a? Malo pa neka varnica bukne između vas ili nekog, ne samo mislim na vaše koalicijone partnere, već na vaše partijske prijatelje. Pa ja sam članica predsjedništva Srpske napredne stranke. Pa ja mislim da smo mi demokratska nekako stranka i da svako ima pravo da kaže sve što misli. Ja nekad odreagujem, nekad ne odreagujem. Tako isto i članovi predsjedništva ili bilo koji drugi član SNS-a to može da reagujem. Ima oni koji ne misle uopšte. Pa ima nas uvek raznih svuda. Jel možete li objasniti taj rašomon koji se desio oko vašeg intervjua Nedeljniku Ekspres? Koliko sam razumeo, on je zaustavljen, intervju sa vama je zaustavljen i zbog toga je glavni urednik podneo ostavku, došao je drugi. Pa me zanima da li nam možete dati više detalje i zašto vi mislite da bi vaš intervju u Nedeljniku Ekspres, koji nije poznat po tome da je, da kažem, da kritički jako ili žešće se gledava rad vlade i tako dalje. Pa da budem iskrena, prvo taj intervju je trebao da izađe 3. ili 6. septembra. Tada je urađen, ili tako? Da, tada je urađen. I to je bilo pre 3 mesece gotovo, je li nešto malo manje. Tako da, meni nije jasno zašto sada odjednom ta tolika priča oko tog intervjua. On je bio urađen povodom dolaska prvi put u Srbiju Evropske komesarke za transport Violete Bulci, svih projekata koje smo mi razgovarali. I ja mislim da je intervju bio najkorektniji u dogovoru, naravno, sa redakcijom Ekspresa. Zašto i šta se posle desilo, ja stvarno ne znam. Ja jesam prokomentarisala, sam neprijatno iznenađena, mislim, eto, imam pravo, ali ja zaista nikada nisam ni uticala, niti pitala, niti ću, dakle, zaista vlasnike bilo koje i televizije ili medija, mislim, zašto su nešto uradili ili nisu uradili. Ali intervju je već urađen, ne radi se o tome da su odustali od ideje da uradi intervju sa vama. Pa to je sve tačno. Pa imate neko svoje objašnjenje. Šta bi mogo biti razlog? Pa ne znam zato što sam nekoliko puta, ali nije to prvi put da ja za neke stvari ne znam pravo, ne mogu sebi da objasnim zašto se neke stvari dešavaju, tako da i to, žao mi zbog toga, mislim da je to bilo pre svega zbog javnosti Srbije da vide šta je to sve komesarka Bulca želao da prenese građanima Srbije, ali dobro, pravo, zaista poštujem pravo vlasti. Dobro, možda se odgovor krije onim što ste govorili, jeste možda neku kritiku iznosili? Ne, sami ste rekli kako izgleda novina Ekspres. Zaista je vrlo jedan korektan intervju koji je samo govorio o infrastrukturi, o tome šta smo uradili, šta ćemo raditi i šta radimo recimo sa Evropskom unijom. Nije tu bilo nikakvih tako škakljivih pitanja koje nekada mogu da izazovu. Ali da vam kažem nešto, mogu da razumem da smo tada odreagovali, da sam želao, ja bih tada pričala o tome. Ja sam to nekako stavila sa strane, u redu nije izašlo, tako da mi je sad to zanimljivo da sad odjednom ponovo pričamo o tome. Kako gledate na percepciju, da naravno to nije percepcija svih građana Srbije, na to da vlada i vlast u kojoj participirate ne podnosi bilo kakvu kritiku? Da prosto na neki način u političkom smislu doživljava alergijske reakcije kada se radi o kritikama, pa čak i sa kritikama sa Twittera, da ne govorimo o parlament, opozicija i tako dalje. Pa ja i dalje nekako mislim da mi svi, kad se još pogleda šta se možemo da pročitamo i da vidimo, da svako može da kaže šta misli. Da li će neko da odreaguje na neko mišljenje i da kaže da se s tim slaže ili ne slaže i da reaguje na ovaj način, to su načini reagovanja. Ali ja i dalje smatram da mi svi možemo da kažemo svakog trenutka šta mislimo. Pitanje je naravno ko zaista hoće da kaže ili ko se čuva ili ne čuva. Ali molim vas, postoji jedan zaista, rekao bih, ogroman elektricitet između vlade i recimo medijskog polja, između vlade, vladajuće koalicije i sveta nevladinih organizacija, između vlade i kontrolnih agencija kao što je zaštitnik građana, između vlade i nekih drugih opozicije i tako dalje i tako dalje. Dakle, u svakom polju, gde god postoji neka vrsta, da kažem, kritičkog pristupa, postoji jedan ogroman elektricitet koji
E sad, sve to kad ste rekli, kad neko to sad sluša sa strane, može samo da pomisli, pa ovo je strašno, mislim, ovdje se ništa ne radi, samo se svađaju. A s druge strane imate vladu koja ima takve rezultate. Ako gledate medije, gledate televiziju, čitate tabloide, vi samo takav utisak možete da steknete, nikakav drugačiji. Znam, ali ova vlada pravi ozbiljne rezultate koji su zaista dobri, ne samo u domenu Srbije, nego i u svjetskim razmerama. Što se tiče medije, medije imaju svoju politiku, ja to poštujem. Kakvi god razne su vrste medija. Ja nisam za te tabloidne medije. Neki drugi jesu, neki drugi to koriste da bi neke stvari predstavili, ali mislim da i dalje svako od nas može kaže šta misli. Kad govorite o zaštitniku građana, ja ne mogu da, to je bila i moja reakcija. Dakle, ja bih voljela zaista da svako ko je predsjednički kandidat jednog trenutka kaže jesi predsjednički, da li je neko predsjednički kandidat ili nije. Kad to neko bude, onda ne može da vrši funkciju koja je tako nezavisna kao što je zaštitnik građana. To se odnosi na bilo kog člana vlade. Znamo, ali svakome od nas, znate, kad vi meni kažete stiče, imamo percepciju, vidimo, svakom od nas je jasno. Dakle, da to što se dešava u posljednja dva mjeseca jeste kampanja. Mislim, ja sam prošla mnoge kampanje, ja znam kako to izgleda. Ovo što ja vidim kada govorimo o zaštitniku građana, verujte, jeste kampanja. I sve je u redu, ali ipak onda ne možete da budete jedno i drugo. Dobro, da li je kampanja kad se na informativni razgovor poziva Vuk Jeremić? Je li to kampanja? To su sad potpuno druge stvari. Informativni razgovor i sve ono što rade institucije. To je možda kontrakampanja. Ima ljudi koji smatruju da je to kontrakampanja i da je uperena između ostalog i on. Da je uperena protiv njegovog političkog angažovanja. Ja se iskreno nadam da nikada ništa nije upravljeno ni protiv čijeg političkog angažovanja. Ja sam samo preneo njegovu procenu, njegov stav. To je njegov stav. Kad govorimo recimo konkretno o tom slučaju, o gardistima, ja zaista ne znam ništa o tome, ali sa pozicije roditelja, majke, kako god, ja bih zaista voljela da roditelji dobiju odgovore šta se desilo davno. 2004. je to bilo. Jel mislite da je Vuk Jeremić prvi koji treba da da to, hoću da vas pitam, ili to možda treba država, možda ministarstvo odbrane, na čijem je čelu između ostalog bio je gospodin Vučić, 2012. godine. A znate kada se to desilo? 2004. godine. A zar ne mislite isto tako da je trebalo to sve da se rešava do 2012. davno je trebalo se rešava? Mislim, ja vas sad samo pitam da taj trenutak, eto i on je skrenuo pažnju na taj trenutak, da je tužilac tražio da se pre 6 mjeseci izjasni, kaže čovjek da je više puta dolazio u zemlju, da je postao način da mu se ostavi poziv, da se to nije desilo, nego se desilo upravo pre 2-3 dana. U jeku priče o njegovom političkom angažmanu. Vezano ne branim ga, ali vas pitam principijalno. Principijalno. Ja smatram da institucije... Pitam je li to kampanja? Eto, to je moje pitanje. Pa zašto bi to bila kampanja kad Vuk Jeremić, vi sami kažete, nije kandidat. Ali ono što je moj stav generalno za to ili za bilo šta drugo, jer institucija radi svoj posao, kogod treba da dođe na razgovor, po meni treba da dođe. Da li je to Zorana, Vuk ili bilo ko drugi, svi treba da dođemo i da damo naše izjave. Gošća Presinga i naša televizija večeras, ministarka građevine, saobraćaja i infrastrukture, Zorana Mihajlović, ostanite uz nas. Prijetno večer.